I zdravo svima ljudi, ja sam Niki, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas ćemo da započnemo novi serijal na mom kanalu, a on se zove Skyblock ali Hardcore svet. Šta to znači? To znači da igramo Skyblock, čuli ste da Skyblock, znate šta je Skyblock, ali kada umremo, svet se briše. Tako da, ovo će biti jedan veoma zanimljiv challenge, veoma zanimljiv serijal i ovaj serijal zavisi samo od vas. Tako da, ako želite da Kraskadin nastavi da snima ovaj serijal, obavezno dole udarite like na ovaj video i možemo da krenemo. Kao što vidite, ljudi moji, nalazimo se u Minecraftu, nalazimo se na Skyblocku i možemo da krenemo. Tu se nalazi jedno drvo, nalazi se jedno malo ostrvo, nalazi se chest i tamo se nalazi ostrvo od peska, to jest ostrvo sa peskom. Tako da mislim da smo spremni, sunce tu polako kreće da teče dan, da ja ne trošim svoje vreme, možemo da krenemo u ovom chestu ovde, imamo lavu i imamo ice. Šta to znači? Logično znači da treba da napravimo koblosni generator, znate svi sigurno šta je koblosni generator, to je generator koji logično pravi koblosno za vas, mislim šta se drugo misli da to znači. Ok, sada ljudi moji idemo prvo da uzmemo malo drveta. Pre nego što nastavimo, sponsor današnjeg videa jeste World of Tanks. Da li želite da dobijete prebrutalan početni paket u World of Tanksu potpuno besplatno? Ako da, sve što treba da uradite je da nastavite gledati ovu integraciju do kraja. World of Tanks je strateška igra u kojoj ste vi tank i zadatak vam je da uništite sve ostale tankove. Jedna od mnogih stvari zbog koje volim ovu igru jeste i njena prebrutalna grafika. Tankovi i mape su toliko realni da vam se može desiti da u jednom momentu zaboravite da igrate igru i čini vam se da gledate film. Hvala još jednom World of Tanks na sponzorisanju ovog videa. To je vrhunska besplatna igra sa epskim bitkama tankova. Na raspolaganju imate mnoštvo tankova, čak 550 njih. Također imate realistične bitke i predivne mape. Skupite svoje društvo, osmislite plan i uništite sve protivnike. Igra je potpuno besplatna. Imate prvi link dole u deskripciji ako skinete igru preko mog linka, tako podržavate mene i moj kanal, ali najvažnije od svega, dobijate prebrutalan početni paket. A šta se nalazi u tom brutalnom paketu jeste britanski premium tank Excelsior, 250.000 kredita, 7 dana premium akaunta, 3 premium tanka koja dobijate na korištenje za 10 bitaka i najvažnije od svega da napomenem da ovaj paket vredi samo za one koji se prvi put registruju. Preuzimanjem igre preko mog linka podržavate mene i moj kanal, tako da igra je brutalna, potpuno je besplatna i ne znam što čekate, imate prvi link dole u deskripciji, tako da ajmo sad na video. Daj mi drvo, daj mi drvo, to, majstore, nije mi palo drvo, znači najgore na Skyblocku kada kopate nešto i to nešto vam padne sa ostrva i zauvek ga izgubite pošto ne možete se bacati za tim i to je to. E sada, šta je veoma zanimljiva stvar, jeste da Kraskadin zna kako se pravi ovaj koblosni generator. Kako se pravi, pa sad ću vam pokazati, prvo da skinemo ovaj gornji sloj trave, pošto ova trava nam je dragocena, veoma nam je važna ova zemlja i veoma je važno tako ovdje da ne srušimo svu travu, znači veoma je važno da ostavimo ovaj ovdje deo da bude travnat, to ćemo da uradimo ovako, znači malo ćemo ga ovako pomeriti i ovako ćemo da uradimo, opa cupa, ma to je to, Kraskadin, ljudi moji, zna da igra Skyblock, logično. Snimali smo mi već Skyblock serijal pre tačno 2 godine, ako želite da Kraskadin ponovo vrati Skyblock serijal, aktivno da se snima, obavezno dole udarite like i to je otprilike to što treba da uradite. E sada, kako se pravi koblosni generator? Sunce još malo pa gore skoro otišlo, mi moramo da budemo malo brži nego što smo sada. Znači, treba mi rupa od 5, da kažem, od 5 blokova. Da, dobro ste me čuli, 5 blokova, da li sam se zeznuo ako dole pustim da voda ide? Ne, to nije problem. Znači, imamo 1, 2, 3, 4, vama mi treba 5, dobro, to je to lagano. Ovdje ovako treba da zazidamo, to je to. E sada, šta? Šta je caka? Caka je da mi ovdje na sredini udarimo rupu. Zašto? Pa sad ćete da vidite. Znači, ovdje udarimo rupu. Dobro. I mi prvo treba da pustimo lavu. Sad nešto razmišljam da li sam ovo dobro uradio, ali mislim da jesam. E sada, šta treba da uradimo? Jeste da pustimo vodu prvo. Dobro, voda teče, ok. I sada, po mom mišljenju, bi trebalo da kada stavimo ovdje lavu, da bude ovdje cobblestone.
molim te Bože, nemoj da me izneveriš, 3, 4, sad, molim te budi Cobblestone, molim te budi Cobblestone, tu je Cobblestone, ljudi moji, e sad da li će da radi taj Cobblestone generator, pojma nemam, nadam se da hoće, sad ćemo mi to da probamo, prvo mi treba, logično mi treba crafting table, pošto bez crafting table ne možemo ništa da uradimo, treba mi štapiće koje sam već napravio i treba mi, logično, wooden pickaxe, pošto bez wooden pickaxe ne možemo da iskopamo Cobblestone, pa hvala Bogu, da vidimo da li će ovo da radi, molim te radi. I oće, to je to, napravili smo cobblestone generator, evo imate mali tutorial ako niste znali kako se ovo radi, zašto zove cobblestone generator, pa zato što bukvalno imate beskonačno cobblestona. Ok, imamo 3 komada, idemo odmah da napravimo bolji pickaxe kako bi brže mogli da kopamo ovo sve što mi sada tu kopamo, tačnije cobblestone, jel šta drugo kopamo nego cobblestone. I sada sljedeći cilj jeste da proširimo naše ostrvo. Da, nisam spomenuo nešto veoma bitno za ovaj serijal, a to je da postoji 50 challenge-a koje treba da uradimo. Evo sad su na ekranu tih 50 challenge-a i mislim da je jedan od njih napraviti cobblestone generator. Kao što vidite ljudi moji, prvi challenge smo uradili, imamo tu još challenge-a, napravi kuću, proširi ostrvo, napravi farmu lubenica, bundeva i tako dalje, napravi krevet i 1000 drugih challenge-a. Tako da ljudi moji, nadam se da će ovo da bude jedan od zanimljivijih serijala, jer jako volim da igram Skyblock. Skyblock mi je iskreno jedan od najzanimljivijih modova, tj. Najzanimljivijih mapa, pošto ovo nije mod, jedan od najzanimljivijih mapa u Minecraftu, tako da mogu slobodno reći da obožavam da ga igram. E sada, kako krskadin ne bi pao, najpametnije bi njemu bilo da on malo one proširi ostrvo, logično od cobblestone, kako ne bi trošili našu dragu zemljicu. E, ovo sam hteo ljudi moji, kao što vidite, ovdje se uhvatila trava. Zašto nam je važna trava? Kako bi mogle da se spawnuju životinje, to su ovce, krave, svinje, kokoške itd. Sada bi trebalo da se ovo sve proširi na travu, to je da postane trava, i kad se to desi mi ćemo biti stvarno na konju. Ajde sada proširimo još malo ovdje, da vidimo koliko još imamo, opa capa, oj ta, to je to, savršeno ljudi moji. Idemo da iskopamo još malo cobblestona kako bi mogli da proširimo i ovaj deo ostrva ovdje i onda da srušimo celo drvo. Zašto nisam srušio celo drvo, ko zna, nek napiše dole u komentar, ovo će znati samo pravi minecrafteri. Znači napišite dole u komentar zašto nisam srušio sada odmah celo drvo, a ja ću vam kasnije to objasniti dok malo sakupim cobblestona. Vjerovatno ste u komentarima već poludeli pošto sam zaboravio da ovo uradim, to je da napravim ove slebove, a sa slebovima znate mnogo je bolje graditi pošto imate ih mnogo više, tačnije duplo više nego običnih blokova, i samim tim ne mogu da se spawnuju ovi, kako se zovu, ovi glupanderi, mobovi i tako te budale na slebovima. Tako da slebovi su zato zakon, evo proširili smo malo i ovdje i sada ostrvo već poprima neki oblik. Drugi challenge jeste, tačnije treći challenge jeste da proširimo naše ostrvo. Koliko treba da ga proširimo ne znam, ali mislim da je fora da ga proširimo da jednostavno imamo mesta za sve. Mislim da smo sakupili dovoljno cobblestona da možemo sada proširimo ovaj ovdje deo koji mi je veoma bitan. E sada, verovatno ste u komentarima pogodili zašto nisam srušio drvo do sada, a to je zbog toga da mi sapling ne bi pao dole u void. Jer ako izgubimo sapling, možemo slobodno da krenemo ovo sve ispod početka, jer bez saplinga možemo da se slikamo. Šta radi sapling? Sapling je zapravo, ko ne zna, sadnica. To znači kada drvo pusti, bukvalno drvo pusti semen, svoje semenje, i možemo opet da ga posadimo kako bi opet mogli da imamo lepo drvo. Da li sam dovoljno? Idemo još ovdje jedno da ga proširimo. Opa capa, to je to. Da vidimo da li smo s ove strane dovoljno proširili. Ovdje bi možda malo mogli, to je to, savršeno. E sada, ajmo da srušimo drvo, da vidimo da li će pasti neki sapling. Jer ako ne padne ni jedan jedini sapling, bićemo u problemu, ali se nadam da će ipak pasti. Tako da molimo se saplingu, saplinže, molim te padni. Znači ovdje imamo cobblestone generator, uskoro ćemo svu ovu zemlju srušiti i zamijeniti sa cobblestonom. Tako da molim te sapling, da li neki pao, please. Znači ako ne padne sapling, možemo automatski da ga, to je to, u dva komada. Ma nemoj me zezati čoveče, ma to mi treba, to mi reci legendice moja, to bože, daj još malo. Da, još jedan, znam da sam malav sada, hoću puno, ali nema veze. Ajde sad dok to pada, valjda neće nestati, da mi zamijenimo, znači, opa, ovo sa cobblestone-om, kako bi imali više zemlje, jer zemlja nam je u ovoj igri veoma, veoma,
važan resurs. Valjda sam dobio ovu zemlju ovdje koju sam srušio. Ajmo vamo, opa capa, to je to. Ovdje bi čak mogli da stavimo, nemam više, da napravimo još malo slebova, da malo proširimo ostrvce, opa capa, to je to. Dobro, ovo smo zamijenili. Da li je pao još neki sapling? Molim te mi reci da jeste, izgleda da nije pao. Jeste, eno ga sapling, nećemo ga još nećemo rušiti lišće, pošto postoji mogućnost da još padne saplinga od lišća. Imamo i štapiće neke gore, koliko mi se čini, tako da polako pada noć i polako se približavamo kraju prvog dana. Probat ću da izdržim još jedan ceo dan, jer zašto da ne, i hvala Bogu da uzmem što više kablostona. Ajmo, kopaj kablostom, krskadine, ne pitaj ništa. Iskopao sam ovdje, ne valja, čekaj, pašću ovdje. Da, moram da uradim još jednu veoma bitnu stvar. A ta stvar je da napravim još jedan crafting table. Zašto se vi pitate? E pa sad će vam krskadin pokazati. Zato što krskadin treba da stavi taj crafting table. Ovdje zemlja, nema veze, tu. Zašto sam to uradio? Pa da mogu da držim pikex sve vrijeme, jer pikex veoma polako kopa crafting table i nikad ga neće iskopati, tako da mogu sve vrijeme ovako da držim pikex. Krsko će vam čak dati neke savete za skyblock, tako da obavezno dole udarite like ako želite još skyblocka, a mi kopamo cobblestone, znam, ovo je najdosadnije. Ovo nema dosadnijeg, bože. Ne znam koliko vas se sjeća serijala kad smo Impe i ja igrali skyblock bukvalno u dvoje i snimali smo taj serijal zajedno i onda smo čak došli na ideju kad smo kopali ovako cobblestone-ove u cobblestone generatoru da zalepimo selotip za miš. Imamo smo lepili neke selotipe za miš, taj klip možete pogledati na mom kanalu, možete ga pronaći. Mislim da se čak zove selotip na miš, tako smo bili ludi kako smo ga tako nazvali. Sapling je tu, imamo dva saplinga, molim te mi daj još ovaj, nemoj da mi nestaneš. Bude li mi nesto sapling? Pa neće biti dobro po mene. Po drvo sigurno, ok. Uzeli smo, znači imamo još 4 lista, tačnije 4 bloka lišća. Nadam se da će biti još barem jedan sapling, ako ne bude, nema veze. Zadovoljan sam i sa ovim. Još samo jedan blok drveta je ostao, a ja budala nisam zasadio novo drveće. Pa kakav sam ja kreten, druže moj, pa to nigda nema. To samo ja mogu da budem volki kreten. Evo, posadili smo drveće, valjda dovoljno daleko jedna od drugo. Čekaj, ovo samo oduzemo da ga pomerimo malo tu. Opa cupa, to je to. Ajmo mi da proširimo još ostrvo, pošto nisam siguran koliko, ok, nećemo sa svim ovim da proširimo budalo krskadnije, nego ovako, to je to. Imamo 46 slebova, što je sasvim lepa brojka s kojim možemo baš dosta da proširimo naše ostrvo. Zašto mi treba ova trava? Molim te, travo, kreni da se širiš brže. Širi se brže, nemoj sada te cepim. Sad bi ja nju cepio, ali neću, ali dobra je trava. Sve u svemu treba nam kako bi mogli da dobijemo ovce, krave, svinje i tako to. A to nam treba, pre svega nam treba ovca. Treba nam jedna ovca. Uj, treba nama i iron, boga mi. Treba nama i iron, boga mi, zato što želimo da napravimo krevet, jel tako? Pa jeste, hvala Bogu. Ali do kreveta ima da se mi načekamo i hahaj. Dobra stvar ovdje je što nije toliko tamno, tako da ne smeta mi toliko što radimo po noći, ali šta se radi dok ne dobijemo one ovce koje nam trebaju, nećemo ništa moći drugačije da radimo. Ok, ajmo malo da proširimo ovdje još ostrvo. Opa capa, da li smo izjednačili, jesmo, i da stavimo još ovdje malo zemljice. I ljudi moji, boga mi ovo već liči na nešto, ovo se krsku već sviđa. Tako da samo treba sačekamo da poraste drvo i to će biti sve super, sjajno, fenomenalno. Ljudi moji, ovo vam je život skyblockera. Sam kopa cobblestone generator, uskoro ćemo se facecam ugasiti, ali sve je to za ljude, hvala Bogu. Da vidimo koliko imamo cobblestone-ova. Nisam ništa ja to iskupo posebno, nemam ni stack cobblestone-a, ali nema veze, polako je najvažnije, facecam je prestao da radi, ali ja znam da vi možda gledate, vama je čak i lepše kad vi gledate moje videe bez facecam-a, pošto da ne gledate moju ružnu glavu, hvala Bogu da je tako. Ajde drveće, porasti, molim te porasti, please porasti, rasti, opa! Pre kraja klipa, ljudi moji, idemo da uradimo još jedan challenge. To je treći challenge koji ćemo da uradimo. Prvi challenge je bio napravimo cobblestone generator. Napravili smo ga. Drugi challenge je da proširimo ostrvo. Donekle smo ga proširili. I treći challenge je da napravimo svoju kuću. Da li možemo napravimo svoju kuću? Pa logično da možemo, zašto ne bi mogli. Naravno, kuća će biti minimalistička, što znači će biti najmanja moguća. Jer nam trebaju stvari, trebaju nam resursi, nećemo se zezati, nećemo trošiti na gluposti neke koje nam stvarno ne trebaju resurse. Tako da krskadine još malo proširi ovdje ostrvo i mislim da će ovo biti savršeno mjesto za našu prvu kuću ovdje na skyblocku. E sada,
Ja igram ovaj Skyblock toliko opušteno, a sve vrijeme zaboravljam da ako samo jednom umrem, to će biti moj kraj. Znači, dovoljno samo jednom da umrem, da padnem, da mi se omakne nešto i ja umirem, pošto je ovo, ljudi, moj hardcore svet. Jer jednom kad umrem, gotovo je. Znači, jednom kad umrem, stvarno je gotovo, nema ništa od toga. Zašto? Pa zato što se briše svet sam od sebe. Ok, kao što vidite, ovo je neka osnova moje kuće. Fali nam još cobblestona, moram malo ga nakopamo. Daj mi je pickaxe, evo, bože, daj mi malo cobblestona više. To će biti dovoljno, ja mislim, opa, narasla su drveta. Ma to mi reci legendo, to mi reci rockeru. Ma ovo će biti najjači serijal, ljudi moji, na mom kanalu 100%, tako da obavezno lupite like na ovaj video ako le želite, još logično. A mi smo, ljudi moji, evo, čini mi se, napravili vrata za moju kuću. Vamo još treba samo da zazidam ovako. Vamo ću napravimo kao slab, da imamo prozor i ovdje gore krov. To je to, ljudi moji, kao što vidite. Opa capa, opa capa. Šta mi ovdje fali? Fali mi još ovdje. I, ljudi moji, prva kućica na Skyblocku je gotova. Kakva takva je, nemojte osuđivati. Od koga je dobro, za koga je još bolje. Pa hvala Bogu, fali nam još samo krevet i kućica će da bude full. Tako, ljudi moji, to je bilo to od ovog klipa. Ako želite još epizoda Skyblocka, ovoga Skyblocka hardcore, znači ako umrem jednom, briše se sve, obaz dole udarite like i naravno mi se vidimo u sljedećoj epizodi. I do tada, lijep pozdrav i ćao! I naravno, nemojte da zaboravite da posjetite prvi link dole u deskripciji kako bi skinuli World of Tanks.